Videli ga drugovi, pa za njim i oni, otrčali, zahutali, popravi vagoni. Videli ga drugovi, pa za njim i oni, otrčali, zahutali, popravi vagoni. Sad ulicom tako juri ta čudna kolona, dovoz Ivin putuje sa 7 vagona. Sad ulicom tako juri ta čudna kolona, dovoz Ivin putuje sa 7 vagona. Može. Deco, da li znate zašto smo se ovako spremili i okupili? Da li neko od vas zna? Ko danas slavi rođendan? Kako se zove naš vrtić? Bravo, deco, bravo. Da li znate koliko godina ima naš vrtić? Bravo. A šta je potrebno, deco, da bi slavili jedan rođendan? Da li vi volite torte? Evo, deco, tu je i torta. Gde je torta, deco? Evo, deco, stiže. Se ne čuje. Nema tačku. Tobi, uopšte se ne čuje, malo jače. Ja mislim da se uopšte ne čuje, malo jače. Dobro. Evo, deco, stiže nam i torta. Da li vi volite da jedete torte? Dobro. Evo, pomerite se malo. Pomerite se malo. Ajde, deco, da oslobodimo mali prostor za našu tortu. Deco, a šta treba da otpevamo? Da, rođendansku pesmu. Pomerite se. 3, 1, 2, 3. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem vrtiću rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo, živeo i sreća nam bio. Ajdemo još jednom, deco, ajde još jednom da otpevamo. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem vrtiću rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo, živeo i sreća nam bio. Draga deco i poštovani roditelji, pozivam vas da se pridružite, da se poslužite malo povodom našeg rođendana. A posle toga imamo rođendansku žurku. Ej, žurka će biti deca, ali da će igra.